sledećeg ponedeljka 8. juna na programu je 9 epizoda Vision Go, ali bit će dosta drugačije od ostalih. Tako je, sve se brzo dešava, filmskom brzinom, ona tamo stolica neće biti prazna, možda bi mogli da nagovestimo ko će nam biti gost. Evo možda jednu malu pomoć da damo malecku, prvi tenisir sveta. Dakle, čuli ste poštovani gledalci, Vision Go, ponedeljak 8. juna, vidimo se.